Uživi video. E, dosta momci da ga prebijete. Daj nam pare. Hajja, evo ti on. Ui. Iha, diš. I s tobom, umaj baš. O, dođe. Nakon pa sa ti. Što je to, kuđo? A, hvala ti, Džone. Hvala opet. A, ajde uvijek. Sad ću na te, drftima. Aha, hajde. E, to je te Slučaj. tvoj slon. Evo ti muš. Ajde više. Kupi zeka. Evo ti na. To.